bolnice, završio sa stažom za danas i sad je vreme da se spremamo za moju proslavu. Prošlo je i više od 2 mjeseca od kako sam dip... A, ovo gledaj kako se kupa! On briše ladne leđa! Zamisli muško si brišeš leđa! Pa ja, brate, kad se okupam, uzem peškir malo tu ono kod... Ovaj, razumeš, zezancija, igram se tu sa gligavcima. Leđa! Ko će se cimati da uzmeš ono da ga grgiš? Ne mogu ja to da radim. Boga. Pa 2 mjeseca od kako sam diplomirao i mislim... Diplomirala? Ja sam tačno čuo da će reći od kako sam diplomirala. Ne, no hejt za ovog dečka, možda, znaš, neću da hejtam. Ali, brate, jako je... Šta je on? Mislim, ne znam. Diplomirao i... Čekaj, to žensko, no hejt sad, majke mi moja, evo, kunem se u... Dede mi, eto. Toliko mi znači deda, eto, dede mi. Jel ovo muško ili žensko? Ili ono, on ulazi sad u žensku fazu, verovatno, a? I mislim da je pravo vreme da se to proslavi. Tako da sad... On ima pičku. Gle ga, nema ga. Ala, ladne ovo oblačiš, brate. A dobro, možda je dobar dečko dušu. Možda bi me ponudio sokom kad bi došao kod njega. Dobro dupe. Znaš kao? Je li moguće ovo što radi ovaj dečko? Mislim, no hate, ali kao... Je li moguće? Mislim, dobar je lik, možda je dobar lik. Tako da sad dobijate ideju ženu. Ček, nije dobro zakopču šlic. Dobro, bravo, bravo, ima priču. Ima priču, nije do kraja zakopču, ali tu je negdje do pola. Bravo. Da sad dobijate ideju za jedan malo sveča. Fuj, kakvo dupe prljavo. Laša dupe, beži. Funny outfit. Užas, on snima dupe svoje, jebote. Čuo sam se za ovo. Kakav je ovo, gang? Vid ovo. Zamisli ja to uradim. Užas. Kakav je ovo? Iju, vidi bradavicu. Ček, pa šta je ovo, ljudi? Ali sad stvarno, no hate. Muško ili žensko? Ali nije hate. YouTube, I respect LGB, ovo ono. No hate, YouTube, please. Za ovu prelepu ljubičastu roku koju sam ukombinovao sa ovim malo oversized zarinim modelom, nekako mi ljubičasta i siva boja mnogo dobro idu zajedno. Naravno, tu su Saint Laurent čizme za svaku malo zbiljniju i svečaniju priliku. Prada torba, zatim najnoviji parfum koji sam uzao i sa kojim sam opsednut. Nova ogrlica i to bi bilo to. Dobro, nemoj, dobar je, dečko, neću da ga hejtujem. Ko zna, znam i sutra, ne do bog, nešto uradi sebi, ja ću biti kriv. Bravo, Rajko! Bravo, brate moj, Andreja, bravo, dobar lik outfit, ovo ne zjebancija. Kako je Ana Dačović, gledaj ovo. Da mi sjeće, da nema, evo, nema glavu, mislio bi da je Ana Dačović. Bravo, legenda, brate, a?